Eko, već imam ti zanimljive goste. Prvi put u studiju, ja nisam mogu da verujem da je prvi put, ali eto i to ste godine. Marija Aničić, bivša koleginica PR, streljačke tužine Smedeva. Marija, dobrodošla u studiju. Dobar dan, bolje vas našla, da, prvi put. Nekad sam bila deo inventara televizije. Da. Pa i nekih drugih Tako medija i je. Radio Smedeva i tako dalje. Začudio sam se da si prvi put ovde, pošto mi dugo postojimo, ali nikad nije kasno i ovo je samo prvi put. Pa, Ja naravno, sigurno to. dobro, ja nisam bila neke 3 godine u gradu, tako da to je u stvari to, vi ste tu od Tako je. 2017. Da, ja se vratila ove Sad godine. si ponovo u Tako je, Smederevu. sad sam ponovo u Smederevu. Svuda pođi, kući dođi. Jest. Tako, to je ona stara priča. Korona je učinila to da se mnogi vrate kući i da pomognu da one oblasti u kojima su najstručniji i dobro za životnici i Međunarodni streljački sud, je li tako? Tako je, tako. PR streljačke dužine, neko koji je uz Bobana Marinkovića i još neke ljude, najviše doprema da to postane jedna institucija, jeste. E sad, imate problem kao i svi ostali što korona i pandemija uz svu zbunjenost, pa evo sad kad si ušla nisi znala da li se zdravimo, šta da radimo, Jest. jednostavno ljudi su zbunjeni, tako i ovoga puta, hoće li biti zvanični takmičenja? Boba Marinković takođe priča o tome da se sve čeka, da li će te izaći na stazu i na strelište. Ono što je eto za sad izvesno, to je da možete da radite ovakve stvari Jest, kao što je jest. to bilo za vikend. Jako lepa priča, meni vidim da je bilo posećeno, tako. Pa jeste, mislim, ja moram da kažem da mi nismo prekidali rad osim u ono vreme vanrednog stanja i policijskog časa tih nekih 2,5 meseca, ako se dobro sećam, a da smo sa ovom školom streljaštva praktično počeli onako aktivno u januaru ove godine i da nam se posle tog nekog preseka od tih 2,5 meseca otprilike polovina dece vratila, polovina više nije dolazila. Međutim, ono što se desilo u junu i početkom jula meseca do uvođenja onih novih vanrednih mera, to je bio enorman porast dece koja su zapravo došla na strelište i onih ljudi koji su stariji, naravno starijih od 18, koji su dolazili rekreativno da gađaju. Sada već sa početkom školske godine taj se deo opet negde vratio nekim drugim aktivnostima dece zbog škole, a naravno mi nastavljamo sa svojim radom, znači i u ono vreme, opet to moram da istaknem, poštujući sva pravila, preventivne mere, sve koje su, da kažem, preporučene kod nas su obavezne na strelištu i svako ko dolazi na strelište mora da prođe tu dezo barijeru, podnu dezo barijeru, mora da dođe sa maskom i naravno dezinfekcija ruku je takođe obavezna na 2 pulta, to imamo na našem strelištu, a kasnije deca i odrasli koji nastupaju, gađaju, već su na svojim streljačkim mestima, 2 metra je razmak. 1 metar podrazumeva jedno streljačko mesto, a mi pucamo na svakom drugom, što znači da je zaista bezbedna distanca za sve. Čak i u ono vreme, kažemo opet, kad je u ovom gradu, u našem gradu, bila vanredna situacija i preporučeno 5 maksimalno u zatvorenom prostoru, mi smo i to poštovali, puštali smo po 4 dece, jedan trener je radio sa njima, roditelji su čekali strpljivo ispred i na neki način nas molili samo da ne zaustavljamo rade, ne zatvaramo strelište, jer to je za njih u tom trenutku i naravno za tu decu značilo puno da dođu i da imaju neku aktivnost. Sa tog stanovišta, zašto to pričam? Upravo pričam iz tog razloga što je streljaštvo jedan bezbedan sport kojim deca mogu da se bave. Nema direktnog kontakta, nema trčanja, znojenja i tih stvari koje bi mogli da izazovu te neke kapljične infekcije, nego opet kažem, oni su svi na jednoj bezbednoj distanci, udaljenosti, zaokupirani svojim oružjem, svojom metom i koncentrisani na ono što treba da dobiju kao rezultat svakog treninga, a to su dobri pogotci. Da, eto, prosto je uvek, kad smo govorili o streljaštvu, pa i streličarstvu, to sam isto postavio i Miletu Grbi i Gaši Milenković kao jedno pitanje ili konstataciju koju bih želao da porazgovaramo, to je da su to sportovi koji su bez kontakta. Tako je. Bez kontakta i sportovi koji su sigurno bezbedni. U čemu je problem? Prepostavljam u onom druženju pre
ili... Jeste, pa pretpostavljamo i mi to. Međutim, vi znate sami, bili ste u sportskoj hali, znate kako izgleda naše strelište, koliki je to prostor gde opet i ta ventilacija koja postoji u samoj sportskoj hali uvek pred svako takmičenje, trening se to naravno uključuje, prostor se osveži, izvetri, tako da u principu jeste... To je najbezbednije. Jeste bezbedno, sigurno. Jeste bezbedno mesto. Mada smo i te kontakte negde, žao nam je, ali smo ih sveli na minimum, znači strelec kada završi trening je zamoljen da napusti streljanu, odnosno objekat. Nema... Da, vidio sam, prošlo skoro video da čekaju ispred, to se pitao yes. On sam ukapirao čemu se radi. Da, da, da. Da. Dobro, tako, mi smo tako fizičku distancu razumeli, tako, kao socijalno. Nažalost, izgleda da jeste tako. Pa ono što smo i, kažem, jednostavno, kada se vidite sa nekim, više ne znate kako da se ponašate. Znači, ako krenete da se pozdravite pesnicom ili laktom, on vas otvori ruke, raširi ruke da zagrlite, kako da se ponašate, mislim, ispašćete nepristojni ili više, malo je zaista neka čudna situacija, ali trudimo se da je prevaziđemo, da radimo ono što najbolje znamo i naravno na bezbedan način. Dobro, jeste, ali u svakom slučaju je to najvažnije, treba osluškivati potrebe drugih, jer pandemija nije samo naš problem, nego problem svih nas. Jeste. Moramo da brinemo i o drugima, ako već ne brinemo o sebi. Mada je to jako teško, samo onaj ko brine o sebi možda brine i o drugima. Ono što mene raduje posebno jeste da imate mogućnost da na strelištu date priliku svima onima koji žele da se druže, da puca, tako? Tako je. Pa, evo, da kažemo konkretno šta podrazumeva prvo škola streljaštva. Znači, škola streljaštva je namenjena deci od 10 do 15 godina. Naravno, to nisu striktne godine, da kažemo, počinjemo baš kad neko napuni 10 godina. Mi imamo deci sad na strelištu koje su 2011. godište. Ove sezone su proslavili, recimo, svoj 9. rođendan. Što znači da streljaštvo mogu da se bave deca koje su fizički, ali i mentalno dovoljno zrela da znaju da slušaju pre svega i da razviju taj jedan odnos prema oružja. Ipak je, iako je vazdušno oružje, to je ipak oružje. Prvo što uče na svakom treningu, to je bezbedno rukovanje vazdušnim oružjem. Ta obuka se izvodi na serijskoj vazdušnoj pušci. Još uvek u našem Streljačkom savezu Srbije, dakle našoj matičnoj kući, se održavaju takmičenja tom vrstom oružja u svim kategorijama, znači pionira, juniora, do seniora i u oktobru je planirano državno prvenstvo, a kasnije ta deca koja završe obuku na serijskoj vazdušnoj pušci, koja podrazumeva sedeći stav sa naslona i sa lakta, to je neki sledeći nivo, i kasnije dođu taj stojeći stav koji je takmičarski stav u streljaštvu, praktično postaju strelci našeg kluba, taj podmladak koji se dalje kali i razvija za takmičarske selekcije u klubu koje podrazumevaju takmičenja, odnosno treninge standardnim vazdušnim oružjem koje spada u međunarodni program, vazdušna puška i vazdušni pištolj. Ono što je interesantno i što se dešavalo godinama unazad, to je da roditelji koji dolaze sa decom na strelište i sami ponekad požele da se oprobaju u gađanju sa tom vazdušnom puškom, serijskom puškom, pa je tako još 2009. godine nastala naša Smederevska liga u streljaštvu, tako što su neki bivši strelci i rekreativci počeli da se skupljaju i da došli do te ideje da se napravi ta liga koja je opet pa negde postojala još davno, i onda su počeli da se pridružuju, eto, da kažem, baš oni amateri, roditelji, dece, dolaze sada i bivši strelci koji su nekada bile takmičari kluba, tako da praktično je streljaštvo sport koji ne poznaje granice. Naš najstariji strelac je i najbolji strelac, Novica Petrović. Ove godine slavi 50 godina aktivnog bavljanja streljaštvom i evo sad ga možete naći na Majdanu, na onom našem starom malokalibarskom strelištu, pripremam se za državno prvenstvo malokalibarskim oružjem na 50 metara i vojničkom puškom koja će se održati narednog vikenda u Trsteniku. Ja iskreno ekipi Heroj Srbe i strelcima Heroj Srbe koje predvodi Novica Petrović želim puno uspeha tamo, pa da i oni sledeće nedelje dođu ovde i budu vaši gosti da se pohvale sa nekim novim odličima. Tako da, kažem vam, znači, jednostavno svako kogod poželi, pitaju me recimo često, jel mogu ja nosim naočare?
Da, naravno, vi naočare svoje koristite i na strelištu, isto kao što koristite i na ulici i bilo gde. Primetio sam nešto što je zaista lepa stvar, da Liga streljaštva je fantastična, kao što vrlo često i najkvalitetniji turnir u šahu budu baš upravo sa onima koji nisu vrhunski velemajstari i tako dalje, tako i ovde sa ljudima koji su nekad bili vrhunski strelci, pa sad u godinama. Yes. Ali ono što je dobro, Marija, ja želim da prokomentarišemo to, pošto znam da s tobom mogu to da prokomentarišem, jer si dovoljno otvorena za takva promišljenja, jeste da ovo savremeno doba uz sve probleme, otuđenost, pa i tu koronu, gedžete, internet, mobilne telefone, pametne telefone i tako da je sve ono što nas nekako usporava i otuđuje, donovali i nešto drugo. Evo ja sam jutro pročitao recimo tekst, pa i sad govorim ti kao bivši golinici, Novak Đoković star samo 33 godine i tako dalje, samo 33 godine, nekad su to bili penzioneri u sportu. Jest. Sa 33 godine niko nije razmišljao da igra futbol. Penzionisali su se mnogo mlađi neki futboleri. Ono što je jako dobro, Mike Tyson se reaktivira i planira, čovjek trenira, iako je moje godište. Dakle, ima 54 godine i trenira punim tempom. Na pozemlju viđam sve više ljudi koji plivaju rekreativno kao ja, za koje sam ja klinac. Igraju basket, počinju ponovo da igraju basket ljudi u 50 godina. Pomerila se ta granica. Da, i to je jako dobro. To je, da. Jeste dobro. Ja znam, na primjeru, streljaštva u tom sam sportu, pa mogu da kažem da kod nas strelci koji su ostvarili nacionalne penzije mogu da se odluče da li će biti penzioneri, da tako kažem, prestati aktivno da se bave tim sportom i primati tu penziju posle 35. godine ili će nastaviti i posle toga da se takmiče i imati neke druge izvore prihoda, stipendisti su Olimpijskog komiteta, Ministarstva sporta ili šta god, i da reko koga iskreno znam da je primio to nacionalno, da je stekao to pravo na nacionalnu penziju, a da je prestao baš sa 35. Još uvek imamo strelci koji se takmiče, Stevan Pletikosić iz Kragujevca, na primjer, Jasne Šekarić je do skoro, praktično do svetskog prvenstva u Granadi 2017. ili 16. neću da me držite za reč, bila aktivni strelac, sada je trener. Tako da, kažem, ta granica se dosta pomerila i to jeste na neki način dobro. I dobro je razvijati u sebi taj sportski duh, pogotovo što, evo vidite kakva je situacija, treba misliti i na sebe i na svoje zdravlje, kako fizičko, tako i ono mentalno, i naći sebe u tom nekom smislu, da li je to sport, bilo koja sportska aktivnost. Ja naravno navijam za streljaštvo jer ono je zaista specifičan sport, jer vam je potrebna ta koordinacija duha i tela praktično da biste imali dobre rezultate, dobar mentalni trening, fizička konstitucija tu naravno nije mnogo, nije presudna u svakom slučaju, mada mnogi strelci polažu dosta i na tome, ali ja recimo imam, moram da istaknem, to su zaista već ta deca koja nam dolaze na strelište, tu su već od februara meseca, dosta znamo o njima, dosta smo ih upoznali, dođe porodica iz Mihajlovca, mali je, ima 10 godina sada, probao je da trenira, tata priča fudbal, odbojku, punečak je, nije mogao da se nađe u tim sportu. Da li bi on mogao? Da, naravno da može, mislim, streljaštvo jednostavno ne poznajete neke fizičke granice i prepreke. Da, ali će da nađe taj balans između duhovnog i fizičkog, pa će onda polako i to da sedi kad dođu pobeđuju. A kad smo već o godinama, isto imam interesantan slučaj u klubu, takođe negde posle ovog prekida, da kažem u maju mesecu kad smo počeli ponovo, pojavio se momak iz Požarevca koji ima 29 godina, trenirao je karate dok se nije povredio i to je osvajao i medalje i na državnim i na evropskim takmičenjima. Povredio se, prestao je da se bavi tim sportom, onda se zainteresovao sada za streljaštvo, u Požarevcu nemaju klub, streljački došao je kod nas, želeo je da puca prvo puškom, pa nekako se ipak opredelio za pištolj i evo sada redovno trenira sa 29 godina i očekujemo da u narednoj sezoni nastupa naravno za streljačku družinu Smederevo i očekujemo od njega dobre rezultate na treninzima, je za sada zaista zadovoljavajući nivo pokazuje. Sjajno, baš lepo priča.
divno i siguran sam da je taj rekreativni sport, odnosno fizička kultura, fiskultura, kako se to nekad zvalo. Jeste. Kad sam ja pošao u osnovnu školu, ja nisam imao fizičko, nego fizičko vaspitanje. Fizičko, u moje vreme bilo tako. Da, posle fizičko vaspitanje. A mi smo imali fiskulturu, fizičku kulturu. Uh-huh. Da, i mislim da je to pravi naziv, da nam je ta fizička kultura potrebna i sve više ljudi shvata koliko je ona važna, uz tu mentalnu, da imaju fizičku kulturu, duhovnu. I mislim da je to jako lepo i da je to jedna od lepih stvari koje donosi 21. vek. Pa, ja se nadam da je tako, opet kažem, malo treba se skloniti od tih gadžeta, interneta, TV programa i šta god, mislim, opet kažem, nije da smo mi protivnici sad toga, da, ali treba naravno ne zapostaviti, jeste ovu drugu stranu, kažem, sva ta dostupnost koju sada imamo, nekad smo morali da idemo u biblioteku da istražujemo ono što nas je interesovalo, danas to možemo sa dva klika na telefonu da dobijemo, to jeste dobro i treba to naravno iskoristiti, to je prednost ovih generacija posle nas, pa naravno sad i naša. Da, dobro, vrati se ipak sve na svoje i onda shvate da nije isto dobiti instant objašnjenje i analizu književnog dela ili ga pročitati. Dobro, to da. Druga strana. Dobro, ali vraćaju se klinci, shvataju gde su zamke. Izlaze sve više napolje. Da, to je ono što mi se jako dopada. Ništa, Marija, vidimo se na strelištu, vidimo se na nekim lepim stvarima, evo Dunav Film Fest, ti si osoba iz kulture, prepostavljam. Tako je. Evo, ja se radujem tome, jako mi je žao što nije održan teatar u Tvrđavi. Biće, jel? 21. Evo. Nadam se da će zadržati repertoare. On repertoar je bio prosto fantastičan. Isti je repertoar. Isti je repertoar, 21. do 25. Eto, u Štoluk. Sjajno. Dugo još piće. Da, dogovoreno. Juče je braca ovde na gostovanju sa Goranom Jovšićem, direktorom Tvrđave, govorio o tome i imali smo baš tu priču. Evo, nisi gledala, to je sad za tebe domaći zadatak, da malo češće gledaš. Hoću, naravno. Naš televiziju, šalim se, naravno. Dakle, za tebe kao ljubitelja pozorišta sa potpuno istim repertoarom od 21. do 25. i teatar u Tvrđavi. Sjajno. Dakle, mesec, septembar je mesec kulture. A u pauzi biće i sporta, nadam se. Da, mogu da ovde da dođu kod vas i da se bave streljaštvom, da uživaju u potpuno bezbednom sportu, da nema kontakta, da nema tuča, nema... Vi ne izbacujete kao sa US Open-a, neki koji su ne valjali. Baš smo komentarisali u nekim krugovima, pošto napomenuo si to na početku, ja jesam međunarodni streljački sudija, naravno i nacionalni, baš smo onako u nekom krugu, baš preko Facebooka komentarisali s kolegama iz drugih zemalja i u našem sportu su se dešavale slične stvari, da sudija bude upucan recimo diabolom i tako nešto. Da, tek je to opasno. To isto prouzrokuje naravno diskvalifikaciju s turnira. To čak ne može da se desi namerno, ali jednostavno desi vam se. Ako je u pitanju rikošeta, onda ne, ali u slučaju da... Neopreznosti. Jeste, neopreznosti, da, može da se desi. Nažalost, to su nesrećni slučajevi koji se retko dešavaju, tako da nadam se da nikad više, mada ja sam to prokomentarisala, zašto baš nam, zašto baš našem teniseru, eto. To mi je malo bilo... Nečuveno, aj kad smo će otvorili tu priču, ja sam na Facebooku objavio post kojim ono objašnjenje njihovo, ja sam odmah ušao na US Open original i video šta je njihovo, mora da postoji namera. Da, da, da. Intentional hitting ball. Znači, namera mora da postoji, namera nije postojala. Da. I jednostavno sve to povređivo nije mogla postoji, jer je to običan potez. Mislim, to je nešto što se dešava, ali ono što je mnogo problematičnije, da li bi recimo neko Jasnu Šajkerić kao olimpijsku šampionku izbacio zbog toga što je, ne znam, ajte, ne mogu da napravim poveđenje. Pravila su pravila, nažalost, rigorozno, tako da verujem da bi se to desilo i njoj. Da, siguran sam u to, kao što sam siguran da se Phelpsu ne bi dogodilo da osvoji srebrnu medalju, da je samo dodirnuo taster, omegin taster, a da je Čavić lupio po njemu. Da, čuvena priča o nepravdi, da. Da, to je ta priča. Ali to neko ostane moj komentar, ti se uzdrži kao međunarodni teniski sudija, da se ne bi dogodilo da ti pružaju pomoć kao... Jeste, ja uvijek se trudim što kažem, da poštujem pravila i da sudim uvijek u duhu pravila. Tebi se to ne bi sigurno dogodilo, ti su mnogo bolje u fizičkoj kondiciji od gospođe koja je posjećivala Hrvatsko primarje i koja je ljubitelj
nekih tekućina lepih, ali... A ne znam za to, dobro. A dobro, pa pogledaj malo bolje. Aha, da, nisam stigla, ne, dobro. Ne. I koja je pala kao pokošana, kao da je ovaj Milić bacio kuglu na nju, a ne loptice po gore. O tom, o to je druga priča. Dakle, u zdravom telu, zdrav duh. Tako je. Marija, ti ispravi primjer kako treba da sportisti u nekim lepim godinama, mislim, nećemo godinama, nego mladim godinama, Mladim zrelim godinama, da, to je dobro, dobro konstatacija. Da se održavaju i da, eto, pokažu da čovjek zaista može da živi kvalitetno. Sport je najvažniji. Može, naravno, evo ja još jednom pozivam sve one koji nas sada gledaju da dođu na strelište u Smederevu, da kažemo da su ti treninzi za rekreaciju i za školu streljaštva utorkom i četvrtkom od 6 do 8, to ne znači da trebate da dođete tačno u 6, znači mi smo tamo od 6 do 8, to su termini koji su za školu streljaštva i za rekreaciju, mi smo inače svakog dana na strelištu u tim terminima, nekada i pre podne, nekada i duže i češće, pogotovo kada imamo takmičenja. Nadam se da ćemo se vidjeti, bilo da dođem ja ili Boban, narednih dana, da najavimo i ta dva takmičenja koje imamo krajem septembra kod nas i nadamo se da će to sve proteći u skladu sa tom situacijom u kojoj smo trenutno i da ćemo uspjeti da održimo ta takmičenja. Jesi, sigurno to. Hvala ti na gostovanju. Hvala i vam. I evo sad znaš da je studija pa se vidimo češće. Da, naravno. Tu si. Tu si, nećeš biti van Smedere. Hvala ti još jednom, Marija. Hvala i vam.